Nakon što je Zvezdan Slavnić priznao Maji Marinković da ga miris njene kože ne zavodi, Maja je ustala i vlažnim maramicama pokušala da ublaži parfem koji je imala na koži. Smrdi ti parfem, nemoj da ga čistiš kretenu, jak je samo. Nastavio je Zvezdan. Znaš ti kako ja imam dobre parfeme, ma sve miriše, dodala je Maja. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.